Jedan od najstarijih muzičkih dečjih festivala, Majska pesma, održan je u četvrtak u Domu vojske u Nišu. Jana Maksimović, naša gošća, vratila se kao pobednica i to vidite već na prvi pogled jer ima pehar. Jano, pevala si pesmu zajedno. Da. Čime je ta pesma očarala žiri u Nišu? Pre svega, dobar dan. Hvala na pozivu. Pesma je, ja mislim da je najvećim dijelom očarala žiri zbog toga što pesma govori o jedinstvu i o tome kako su svi jednaki i kako svi treba da budemo jednaki. Nema razlike među ljudima u svetu. A kakva je bila konkurencija? Jel su i ostali bili dobri? Da, ja mogu da kažem da su svi bili izuzetni. Bile su izuzetne kompozicije. Ali se vidi ko ima pehar. Zanimljiv je festival u pitanju. Naime, najdugotrajniji dečji festival u Srbiji i festival na kome su prve korake napravili neki veliki umetnici. Da li te to inspiriše ili možda obavezuje? Kakvi su tvoji planovi u ovoj oblasti? Da, svakako. To je festival traje 45 godina. Ove godine je bio 45. dan. To svakako inspiriše. I ja planiram da nastavim da se bavim muzikom i pevanjem. Naravno, ja sam i dalje previše mlada da upišem neke dalje škole, ali planiram da nastavim. Po festival, pehar po pehar i bit će se u redu. Mi ćemo danas slušati pesmu zajedno, onako kako si je izvela i pred publikom u Nišu. Samo da pomenemo, preskočile smo i ti i ja, da je muziku, tekst i aranžman napisao Ognjen Cvekić, tako da i deo zasluga ide i njemu. Ja ću da uzmem pehar na kratko, ti ćeš da nam pevaš za kraj ovog jutarnjeg programa i za dobro jutro svima onima koji se u ovim trenucima bude. Svima